Da vam kažem, podcast Dejana Kreculja. Poštovani prijatelji, dobrodošli u novu epizodu podcasta Da vam kažem. Dobrodošli u priču o najsporijem eksperimentu na svetu. Priču o strpljenju, vremenu i tihom kretanju koje oblikuje naš život. Davne 1927. godine profesor fizike Thomas Parnell na Univerzitetu u Queenslandu u Australiji postavio eksperiment koji je trebao da ospori uverenja njegovih studenata. Na stolu je pokazao crnu grudvu smole, tvrdu kao kamen, krhku po čekićem, potpuno nepokretnu na prvi pogled. A onda je rekao, ovo je tečnost. Da bi dokazao svoju tvrdnju, smolu je zagrejao dok nije omekšala i sipao je u stakleni levak. 3 godine je čekao da se slegne, a zatim je otvorio vrat levka i prepustio sve gravitaciji. Od tog trenutka počelo je najsporije curenje na svetu. Prva kap pala je tek 1938. godine, druga 47. posle rata, treća 54. četvrta 62. Svaka kap se odvajala jednom u 8 ili 9 godina, krećući se stopom 100 milijardi puta sporijom od vode. Ipak niko nikad nije video trenutak pada. Ni Parnell, koji je umro 1948. godine, ni njegov naslednik John Mason, koji je eksperiment pratio više od pola veka, ali je svaki put zakasnio za nekoliko minuta. Jednu kap je propustio jer je otišao po kafu. Kasnije su postavljene kamere, ali snimci su bili ili zaklonjeni ili oštećeni, kao da se univerzum poigrava kosmičkom šalom. Eksperiment i danas dalje traje, zatvoren u staklenoj kupoli na univerzitetu. Smatra se najdužim kontinuiranim laboratorijskim eksperimentom na svetu ikada. Prenos uživo prati 24 sata dnevno hiljade ljudi koji drže otvorene kartice na svojim ekranima, čekajući trenutak koji možda neće doći decenijama. 10. kap se sada formira, polako, strpljivo, neizbežno. Profesorova poruka ostaje jasna. Kretanje postoji i kada ga ne vidimo. Smola teče, planine se pomeraju, kontinenti klize po milimetar godinama, korali rastu u tišini. Najmoćnije sile prirode gotovo su nevidljive u realnom vremenu. Tako i sa našim životima. Isceljivanje, učenje, promena, ništa od toga ne dešava se odjednom. Sve je sporo, često neprimetno, ali se ipak krećemo. Tiho, postojano, neminovno, ma gde to bilo. Eksperiment čeka svedoka. Možda će kap biti uhvaćena ovog puta, a možda i neće. Ali smola ne mari. Ona nastavlja da teče, a tako i mi. Možda nikada nećemo videti trenutak pada, ali to ne znači da se ništa ne događa. Napredak je tih, postojan i neizbežan. Dok čekamo 10. kap, možda je vreme da se zapitamo šta u našem životu deluje sporo, a ipak se kreće napred. Možda baš tu, ispod površine, nastaje najvažnija promena. Hvala vam što ste slušali i do sledećeg slušanja. Ostajte mi zdravo.